U novoj školskoj 2018. i 2019. godini čast Pirotskog okruga u vojnim školama Ministarstva odbrane Republike Srbije braniće tri kandidata. Dvojica su iz Bele Palanke, a jedan Stefan Vidaković iz Pirota. Stefan je svesno izabrao vojni poziv. Ja sam upisao srednju stručnu vojnu školu, sviđao mi se poziv, imam i ujaka u porodici, pa kao od malena sam voleo da oblačim njegovu uniformu i želeo da budem vojnik. Misliš da će to biti interesantno, izazov za tebe? Pa da, bit će interesantno iskustvo i posle toga ima siguran posao da mogu da radi. Roditelji su mu najveća podrška. Majka Ivana to s ponosom ističe. Stefan je moje prvo dete, imam još ćerkicu koja ima 5 godina i suprug i ja mu dajemo najveću podršku zato što on to voli od malena. I kao još kao mali je se igrao sa vojnicima, oblačio ujkovu uniformu i uvek smo mu podrška. Uspešno školovanje Stefanu Vidakoviću poželjeli su predstavnici Ministarstva odbrane centra u Pirotu i lokalne samouprave i uručili mu prigodne poklone. Grad Pirot uvek će podržavati one koji izaberu vojni poziv. To je od velikog značaja i za naš grad i uopšte za Republiku Srbiju. Dakle, mi ovim želimo, bez obzira da li ćemo imati jednog primljenog ili više, svake godine će grad Pirot posvetiti pažnju kandidatu primljenom učeniku koji će pohađati vojnu školu i svake godine ćemo promovisati vojni poziv kao kategoriju koja nadalje treba da bude što bolja, što kvalitetnija i mi ćemo dati svoj doprinos da to tako i bude. Ja iz iskustva znam kako je to bilo u nekadašnjoj Jugoslaviji kada sam bio u JNA i u srednjoj školi i na akademiji, pa na sličan način, ali ovoga puta u Vojsci Srbije želim uspešniju karijeru nego što smo mi nekada bili, da u Vojsci Republike Srbije ostvari što bolje rezultate. Svečan ispraćaj kandidata iz Bele Palanke sutra će biti organizovan u svečanoj sali Skupštine opštine Bela Palanka od 11 sati.